Rusko ministarstvo spoljnih poslova saopštilo je da će nuklearna elektrana u Zaporožju raditi pod nadzorom ruskih agencija nakon što je Rusija potvrdila da je formalno pripojila širi region Zaporožja, javljaju ruski državni mediji. Šef Međunarodne agencije za atomsku energiju Rafael Grossi posjetit će Moskvu narednih dana kako bi razgovarao o situaciji u elektrani koju su ruske snage zauzele početkom rata u Ukrajini, prenose agencije. Inače, direktor Ukrajinske nuklearne elektrane Zaporožje Igor Murašov, koji je nedavno uhapšen, a zatim pušten, neće se vratiti na svoj posao u nuklearki, saopšteno je iz Međunarodne agencije za atomsku energiju. Oni razumeju da je, ova agencija je navela da je Murašov sada sa svojom porodicom na teritoriji koju kontroliše Ukrajina i da neće nastaviti sa svojim dužnostima u nuklearnoj elektrani. Navodi se u saopštenju ove agencije uz ocenu da za sada nije poznato ko će zameniti Murašova na položaju rukovodioca nuklearne elektrane Zaporožje, prenose RTV i RTS.